Pozdrav, ja sam Petar Stojanović. Pored mene su Joško Gvardiol i Bartol Franjić, a ovo je nogometni pikado koji vam donosi PSK. Kakva tehnika, e? Realno morali bi sve ove lopte. Opa! 12, da? 19, opa. Ovo je pobjednik, nećemo više ni snimati. Koliko on ima sad? 50. Ništa. Nemoj sredinu gađat, nema šanse da se uhvati. Rekao je. Moraš, da. Ovo ćemo ponoviti. Reži ovo. 5. Ako budem gori od tebe, možemo ponoviti. A, odlična jedinica, tako je! Aje, dobro, nisam zadnji. Želiš bonus na dnevno preko 10?